Na Srpskoj vinskoj pozornici trenutno je registrovano nešto više od 470 vinarija, od kojih se poslednjih godina žene sve češće pojavljuju kao osnivači ili važni učesnici u procesu proizvodnje. Međutim, vinarija 100 žena sa juga Srbije je privukla posebnu pažnju ne samo zbog imena, već i zbog načina osnivanja. Zadruga i zadrugarstvo u vinarstvu nisu tako česti ni u svetu, a kod nas su davno nestala tvorevina što ovu vinariju čini takođe posebnom. I osnivači su žene koje nisu profesionalno vezane za vinarstvo, već su ljubav prema vinu pretočile u jedinstvenu priču. Danas smo obišle vinograde koji se nalaze u Velepolju, u južnom delu Aleksinačke kotline, a zatim se družile na sajmu vina, rakije i gastronomije Nice Wine and Fine, koji se 12. put održava na letnjoj pozornici Niške tvrđave. Većina današnjih sagovornica je od samog početka učestvovala u ovom projektu, a evo kakve su njihove impresije i iskustva. Da, ja sam profesor francuskog jezika i književnosti. Radila sam sa decom u osnovnoj školi od 9. godine pa do 8. razreda, a isto tako imam i đake koji su u srednjoj školi. Ljubav prema vinu je krenula od ranog detinjstva. Moj tata je svojevremeno pravio svoje vino i sećam se da je uvek bio tužan što nema i svoj vinograd, odnosno svoje grožđe. I slušajući te njegove priče, gledajući kako sa prijateljima razgovara i raspravlja da li je ovako, da li je onako, da li je dovoljno zrelo, da li je dovoljno svetlo ili tamno, razvila se ta i želja da upoznam u celosti ceo taj proces. Kasnije, uz očevu podršku, vrlo sam rano počela i da učim i o vinima, da pijem pre svega sa njim u porodičnim slavljima, i to je nekako ostalo. Kada se ukazala ova prilika, kada smo našle, da kažem, ovo Velepolje i ovu prirodu ovde, probale vino iz ovog kraja, došlo je do ideja što mi ne bi imale svoje vinograde ovde. I malo po malo drugarica je pozvala drugaricu, drugarica sestru, sestra kumu, prijateljicu sledeću, i evo nas ispred vinograda. Ovo je jedan od vinograda ovde u Velepolju, ovo je Merlot, pretpostavljam, i vi ste uspeli u stvari da ispunite želju vašeg oca, jer imate vaš vinograd, je li tako? Da, jao, jeste, i stvarno to mi je onako, mislim, presrećna sam i ponosna zbog toga, i nema dana kad nisam u vinogradima da ne pomislim na njega i ne shvatim o čemu je pričao. Evo, ovde imamo jedan mali grozd koji se sprema da se pretvori u, nadam se, odlično vino, pa ćemo ga uskoro i probati. Kako ste podeljeni u vinariji 100 žena? Da li svaka ima svoje zaduženje ili ne? Evo, ako nijedno od nas, kao što ste sami rekli, nije vinarka, i nama je sve ovo novo i nama je sve ovo izazov, i kako da kažem, mi zajedno rastemo sa našim vinogradima. Kada imamo neki zadatak pred nama, sve smo uključene koliko koja može. Znači, javljamo se, ja ću ovo, ja ću ono, ja umem sa tim, ja ne umem, ja nisam tu, ja sam tu, i vrlo brzo se stvori grupa koja krene u taj projekat i malo po malo ga i ostvari. Sve smo, da kažem, povezane i sve smo jedna drugoj na raspolaganju kad god šta treba. Jedna druga velika podrška u stvari. Kako da ne, to pre svega. A ne samo to, nego i porodica je podrška i za žene, je li tako? Da, ovog puta iza svake žene stoji porodica. Porodica, tako je. Odlično što ste to pomenuli. Ono što nisam znala da ćemo dobiti ovim projektom, a to je upravo taj još jedna porodica. Vrlo često gostujemo po sajmovima vina i naše ćerke gostuju sa nama. Znači, na našem štandu su naše ćerke koje to rade od srca i koje su ponosne da, eto, njihova mama ima vinograd. Da. Jedna od vinarki, moja draga prijateljica, je imala
kad smo razgovarale i kad je ona rekla, jao, meni se ovo mnogo sviđa, ja moram da budem deo te priče, ja sam rekla, ali zašto, zašto ti se mnogo sviđa? A ona kaže, znači, celog života slušam, moram deci da ostavim nakit, zlato, stan. Ne želim više da im ostavljam to. Hoću bre da im ostavim vinograd, da ima nešto što će da me nadživi, a što će da, da ih hrani ljubavlju. I eto, ja je citiram svaki put i svaki put se onako naježim kad se setim njenih reči. Vinarija je predstavila svoja vina publici na tradicionalnom sajmu vina na Niškoj tvrđavi, gde svojim nastupom, a kažu i brojnošću, uvek izazivaju pažnju. Ja sam jedna od 100 žena, jedna od prvih 10 žena koje su 2018. godine pokrenule ceo ovaj projekat. Naime, zadruga je osnovana 2018. godine, 2019. smo posadile prvih 10 hektara i 2020. još 20, tako da sada vinarija 100 žena ima pod zastavima vinove loze oko 20, to jest 30 hektara. Što se sorti tiče, zastupljena je najviše sorta Merlot, zatim imamo Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon i Damjanik. Kako ste vi ušli u sve to? Čime ste se bavile pre toga? Kao što sam na početku priče i rekla, zadrugu je osnovalo nas 10 žena. Nas prvih 10 se poznajemo iz posla i privatno smo prijateljice. Probale smo vino iz tog kraja, iz Velepolja. Jako nam se dopalo. Jako nam se dopao taj predaj uopšte vinogradi koji su tada u tom trenutku postojali u Velepolju. Tako smo došli na ideju da kupimo zemlju. Sve žene koje su članice vinarije su iz neke druge branše. Nijedna od nas nije iz tog, da kažem, vinskog sveta, niti iz vinogradarstva, niti iz vinarstva. Osim tehnologa. Tako je, osim naše enologice. Sa tim da je nas zapravo spojila ljubav prema vinu koju sve imamo. Tako da ta ljubav i strast prema vinu koje posjedujemo je negde nas vezala i udružila u tu zadrugu i u priču projekat Vinarije 100 žena. Da li je ovo sada tvoja primarna profesija u stvari? Ja sam po profesiji diplomirani pravnik, to jest diplomirana pravnica. Vinarstvo je, da kažem, moja ljubav i moj hobi, nešto što sve mi, u stvari žene, radimo uz neke svoje primarne poslove i biznise u kojima smo. A druge žene, koje su strukture? Ima dosta pravnica, imamo profesorku francuskog, imamo žene koje su iz Berlinske filharmonije, imamo žene koje su na menadžerskim pozicijama u raznim nekim firmama, fabrikama, raznih, znači, ali to su sve zaista fantastične žene. Sve one su u stvari želele da prave vino koje im se dopada, je li tako? Tako je, da. Pa često sada imamo i običaj da kad sedimo i kad pijemo naše vino, da časkamo na tu temu, da nekako od kad imamo naše vino, ni jedno drugo vino nam se ne pije sem našeg. Vi ste prvo krenule sa roze. Naša prva etiketa je roze iz 2021. godine. To je roze 100 žena koji je dobio bronzanu nagradu na međunarodnom sajmu Wine Vision prošle godine i koja je od strane prestižnog vinskog magazina Vino i Fino proglašen za najbolji roze u 2022. godini. A nakon toga došla Damjanika i crveni. Tako je, u ovoj godini smo izbacile još jednu etiketu, a to je belo vino od sorte Damjanika i crvenu etiketu Monsieur Merlot. To je vino iz berbe 2021. godine koje je malo ležalo i sada je konačno prilika da ljubitelji vina probaju i naše crveno vino, koje ja verujem da će biti, iako smo se nekako sada prepoznatljive po tom rozeu, ja verujem da će crveno vino biti lična karta Vinarije 100 žena. Marija Micaković je također jedna od prvih 10 žena koje su pokrenule ovaj zanimljivi projekat ženskog zadrugarstva. Marija je diplomirani inženjer operacionog menadžmenta, a evo šta je danas njeno primarno zanimanje.
ono što radim, zanimanje kojim se bavim je reciklaža elektronskog i električnog otpada. Nešto sasvim drugačije i sasvim različito od ove priče sa vinima, vinogradima i uživanjem. Moram da priznam da je to onako bila instinktivna neka ideja, poriv, neko uzbuđenje, neki adrenalin kad smo uopšte došli do ideje o sadnji vinograda, podizanju vinograda kao nečim što je potpuno bilo nepoznato svima nama. Međutim, nekako je i sa druge strane svima, naravno i meni, bio potreban neki izlaz iz te svakodnevne rutine i svakodnevnog nekog života koji je svakog sledećeg dana predodređen. Tako da je ovo bilo nešto potpuno novo, nešto o čemu ništa nismo znale, o čemu smo onako maštale, sanjale, pričale uz čašu vina. I nekako i danas kad pogledam tih par godina iza, to je neko ostvarenje sna, da kažem. Prvo da se okupimo u nekom zajedničkom projektu, da tu opstanemo i ostanemo, da tu dođemo do nekog prvog rezultata, prve boce, prvog vina. Evo danas smo u prilici da se hvalimo, da se predstavimo, da sa ljudima podelimo to naše zadovoljstvo. I nekako ja imam dve ćerke i sina i djeca su zaista oduševljena tom idejom. Evo one su danas ovde, one žele da budu na svakom sajmu, žele da svaki put poslužuju vino i da pričaju o svojoj vinariji, tako da je stvarno onako ostvarenje jednog sna i mnogo više od onoga što smo zamislili na početku. Naša treća sagovornica ovde ispred štanda na sajmu u Nišu je odnedavno u vinariji na poziciji direktorke. Iskreno, ja sam oduševljena celom vinarijom i samom strukturom vinarije, kako je sve to počelo. Prvo kao žena oduševljena sam svim uspešnim ženama koje su u vinariji. Tako da sam sa zadovoljstvom pristupila ovom projektu i da svo svoje znanje i svoje iskustvo iz prodaje donesem ovde i da zajedno uspemo kao jedna ekipa. Ženska ekipa. U stvari to meni pokazuje da je moć ženskog zajedništva upravo formirana, samo sam ja tu došla da zajedno uspemo u cijeloj ovoj priči. Da li su vas one naučile da pijete vino ili ste i pre toga volili ovaj napitak? Ja sam i pre toga volila da pijem vino. Upravo sam spojila svoju ljubav prema vinu, deo sam ženske priče, radim posao koji volim i stvarno je pravo zadovoljstvo biti ovdje. Zadruge se formiraju u različitim delatnostima, ali je ženska zadruga u oblasti vinarstva jedinstvena u Srbiji i regionu, a po nekim informacijama i u svetu. Udruživanje u zadrugu, da kažem u Srbiji, uopšte na ovim prostorima zaboravljeno. Pa smo negdje iz tog razloga došli na ideju da oživimo taj način udruživanja u zadrugu. Zatim, ideja je ta da svaka od žena ima svoje vinograde i svoje gazdinstvo koje je član zadruge. I onda je tako, eto, nastala ta priča da smo se udružile u zadrugu. Ako je neko zainteresovan, neka žena, da li ona može da se priključi vašoj zadruzi? Naravno da može. Moguće je uz preporuku neke od vinarki. Tako da je to način da se postane članica vinarije 100 žena. A kakva je vaša vizija ove vinarije? Vizija vinarije je da budemo prepoznatljivi ne samo u Srbiji i u regionu kao što smo do sada postale u ovih par godina, već da to proširimo i na neke druge delove. Što se tiče nekog našeg daljeg plana, obzirom da smo u ovoj godini izbacile tri etikete Rosé, Tamjaniku i crveno vino Monsieur Merlot, sledeći krupan korak za vinariju 100 žena je izgradnja vinarije i tog proizvodnog pogona. U projektovanju smo trenutno i ja se iskreno nadam da ćemo uskoro uživati u prostorijama vinarije 100 žena u Velepolju. Kad žene vode firmu, one kreiraju još jednu porodicu, što su i priče članica vinarije u prethodnim minutima potvrdile.